Dobro jutro. Idem na Avalu. Zbog ovoga, zbog ovakvih situacija i zbog pasa lutalica na turističkoj lokaciji koji tako jure za kolima, za koje ne znam da li su agresivni, da li su gladni. Ne želim da budem gore na vrhu Avale i da fotografišem ono što sam inicijalno planirao. Spustio sam se malo niže, našao sam jedan parking, pa ću da probam da nešto ovdje uradim. Eto, čisto da imam neki sadržaj za ovaj video. Inače, zbog slične situacije sam i u prethodnom klipu koji ste mogli da gledate, koji sam snimao u parku prijateljstva, morao na jedno 10 minuta da se vratim u kola i da sedim, da čekam da jedan gospodin sa 3 Rottweilera prođe i da završi svoju šetnju. Ništa povodac, ništa korpa, ništa apsolutno. Znači 3 ogromna psa koja su bila prilično agresivna, koja su se ponašala prilično agresivno kada god im se neko približi. Tako jednostavno, slobodno šetaju. Ali dobro, valjda ćemo jednog dana i mi postati uređena država i grad i važit će neki zakoni i imat će ko da sprovodi te zakone. Do tad ostaje nam samo da bežimo i da tražimo neku lokaciju gdje je bezbedno. Ovaj list, čija je pozadina osvetljena suncem koji izlazi, mi je prvi subjekat i prva stvar koju ću fotografisati. Dakle, ovaj list koji je sunce osvetlilo od pozadi će mi biti prvi subjekat i probat ću da ga uhvatim iz niskog ugla, tako da malo uhvatim možda i sunca, ali da se i kroz list vide oni njegovi nekadašnji kanali kroz koje je tekla voda. Dok sam ja pričao, list je otišao u senku drveta. Sad moram da čekam opet. Ponovo slična stvar kao malo pre, ali ovaj list je mnogo bolje, mnogo lepše osvetljen. Tako da ću probam njega sada da slikam. I ovaj put ću požuriti dok ima sunca. Malo dalje. Hoću da dozvolim sebi tu slobodu da kropujem fotografiju. Pokušavam da uhvatim uvek malo širi kadar nego što bi bilo idealno, dakle da malo samo to bude, da ima malo više prostora i da ima mogućnost da kropujem fotografiju, tako da uvek je bolje ostaviti sebi tu slobodu nego ići previše blizu i onda kada dođem kući da shvatim da nemam dovoljno materijala, da nisam uhvatio sve što je trebalo da bude u kadru. Ovako mogu da naknadno ispravim greške koje napravim prilikom pravljenja same kompozicije. Inače, ponovo sam poneo makro objektiv, tako da, hajde da ga iskoristimo. I kao i u prethodnom klipu, pojma nemam kako se ovo zove. Ko zna, neka mi kaže. Definitivno moram da poboljšam svoje znanje iz botanike.
Tema prethodnog klipa su bile kapi kiše na iglicama četinara. Tema ovog klipa će očigledno biti suvi listovi koji imaju ili zanimljiv oblik, ili su osvetljeni na zanimljiv način, ili i jedno i drugo. Evo ga jedan ovdje. Mahovina na makroobjektivu ne može da ne valja. Vetar, vetar, vetar. Od 5 fotografija jedna je u fokusu. Ovo isto izgleda jako lepo, pogotovo kad je ovako osvetljeno sa zadnje strane, tako da mogu da probam to da uradim i probat ću da fotografišem ovo iz prilično niskog ugla, tako da malo uhvatim gore i sunce koje izlazi i da to bude neka high key fotografija, dakle fotografija koja će namerno, na kojoj ću namerno da imam dosta svetlih delova. Jutro je počelo bez veze i bio sam i demotivisan i iskreno nije mi se više ni slikalo kada sam video gore kakvo je stanje na vrhu Avale sa onim lutalicama i sa onim haosom. Ali dobro, čim malo uđem ovdje u prirodu, odmah to bude bolje i odmah se vratim u element, tako da mislim da će biti dobrih fotografija i čak ne mogu ni da se odlučim koje sve da stavim u video. Sve mi se sviđaju, a ima ih mnogo. Vidjet ćemo. Vetar. Ali ima jedna fora kada duva vetar. Jednom rukom držim aparat, drugom rukom držim ono što hoću da fotografišem i onda uhvatim ovaj gore deo, tako da se moja ruka ne vidi. To je po meni malo varanje, ali ako radi, nije glupo. Inače, kod makrofotografije, kad je to onaj pravi makro, gdje je dubina polja koja je u fokusu baš mala, postoji opet jedan trik. Ne fokusiram i ne menjam fokus ovdje na objektivu, već namestim fokus na onu daljinu koju ja hoću, a onda polako pomeram aparat napred i nazad i na taj način pokušavam da ubacim u fokus ono što zaista želim da fotografišem.
Jedna od loših strana ove fotografije u prirodi je to što potpuno izgubim pojam o vremenu, a kada vidim koliko ima sati i kad treba da stignem na posao, uopšte ne bude zabavno. A i zaledio sam se, iskreno, malo mi ovaj vetar baš i nije prijao, tako da sam u kolima, idem nazad. To bi bilo to. Bilo je mnogo dobrih fotki, bar ja tako mislim, vidjet ću kada sednem za kompjuter, ali optimista sam ovaj put i stvarno mislim da će biti lepog materijala i da ćete i vi uživati u njemu. Do nekog drugog klipa, ćao!